jutro i konačno sam se naspavala. Spavala sam skoro 12 sati, u 10 sati sam zaspala. Sinoć na kraju nisam otišla u Kamenicu na taj event. Evo me kući, spremam se. Izbacila sam video, prvi deo vloga iz Makedonije. Pokušavam da prebacim ovo malo slikašnjom dok mi nije crkao aparat. I idem na event neki u 12, zatim imam sastanak u 3, posle ću vjerojatno da se vratim kući da snimam još neki video ako mi aparat bude radio makar za to, zato što to dugme koje ne radi nema veze sa snimanjem. I nakon toga ću da vidim da izbacim post iz Makedonije, da to sve sredim, ali prvo idem ovamo u 12, što je za 45 minuta. Odnela sam aparat na servis, rekli su da će me zvati početkom sledeće nedelje da vide koliki je kvar i šta. Tako da uopšte nisam srećna jer ko zna kad će da bude gotov. Idem sad na ovaj event. Vam se javljamo Dante. Nalazimo se na manikiru, na bazenima 25. maj, divni subotnji dan, evo Zorana lakira nokte, kao i obično. Mogu da te zaposlim, posebno možda ti imaš video umjesto mene. To. Evo, ispenirala se, ima divnu haljinu. Gdje sam se ispenirala pre 5 dana. Ispod koje ima šort, pošto kaže da je mnogo kratka, međutim nije, pošto ima dobre noge. Evo, lak. Dobar dan. Dobar dan. Evo, to je taj lak. Nalazi Aleksandra, koja intervjuje sa Katarinom. Mogu da snimim im ambijent ovaj desno ovdje? Kako radiš? Ovo, tamo. Idem do Delte na nekih sat vremena. O, Bože. Idem do Delte na nekih sat vremena. U 15 do 3 idem na tretman lica u Alonu. Zatim treba da se nađem sa Aleksandrom. Posle toga ću da vidim šta ću. I večeras treba da idem sa Milanom na suši. Nažalost, nemam stima, nema ko da mi slika. Čekam da mi jave šta je sa aparatom, tako da javljam vam se malo kasnije. I Tamara će se oduševiti kad je bude videla. One vode naša dva fan kluba na Instagramu, da znate. Jo, Bože! Volim te najviše. Ja sam se parkirala, komotno sam mogla auto da ostavim u Delta City-u. Znači, piški mi se, vruće mi je. Daleko sam se parkirala i najveće mi se moja kosa, mrzim kad mi je ravna kosa, ali mrzim. To su blage kiselinice.
ti kažem ampulu. Jutro i nekih 10 sati, ni toliko. Idem na Pink da se vežem sa Danielom Pavlovićem, idemo live u 10:30. Tako da, da. Izašla mi je misla iz glave, ne znam što sad sam htjela da kažem. Uglavnom, idemo u emisiju kod Ane Popov sat 2, vezano za spot koji ste, nadam se, svi videli. Nakon toga imam gomilu obaveza, ali o tom potom verovatno ih neću ni snimati jer će ovaj vlog biti samo ono što je stvarno zanimljivo u mom životu, pa makar to bilo i ispred različitih dana. Ali zabranjuje da televizija radi pre 12 minuta. A snimila sam to. Nemoj, molim te. Alo, budalo jedno. I evo nas u studiju, idemo live za koji minut. Daniel spava. Spavam. Ena maže nokte. Tamara nešto radi. Stvarno smatram da jutarnji programi ono mnogo rano počinju, ali ovo mnogo nije rano. Ovo nije jutarnji, nemoj jutarnji da prošao. Ja. Ovo je mislim da jutarnji ide od 7 ujutro, ako se ne varam, pola 7. Jutarnji je prošao pre 15 minuta. Promašio si emisiju, totalno. I evo nas live, Filip i Jana nešto pričaju. Daniel je stavio naočare koje sam mu ukrala. To je sad moje, jer su moje kod njega, pa dok mi ne vrati, ja moram da nosim neke. Zaplenila me naočare, znači. Dobro. To, znači. Sam, to smatri da je sad moje. Završeno. Čekaj da se. Da smo lepi. Pa sad. Nismo loši, ja? Onako, ja sam nešto naduvanja. Dobro jutro, to je zato što se probudila mnogo rano kad bi se zezala. Lukao sam je za kosu da ustane za ovaj jutarnji program, gde smo sad? Ja sam došla ispred Pinka i šaljem mu gde si. Kaže, evo kasni malo. I onda je došao pola sata kasnije. Nisam. Dobro, nisi za kasnije na emisiju. Ne bi bio prvi put, verujem. Još je mislio da dolazi na jutarnji program kao vrhunac svega. O, majko. Šta? Raspričali se o Justinu Bieberu za koga je ona rekla da će biti njen budući muž. Božan Justin Bieber. Toliko je dobar fan. Ma beš. Ništa ne znaš, Daniel. Ma beš. Ko je dobar fan? Koliko ima godina? 12. Ja volim decu. Naći ćemo mi... Prekini, ovo će da gledaju ljudi, završit ćemo u zatvor. Ja volim decu. Mlađi je uvek slađe, šta treba mi neki starkelja? Pa ne, treba ti starkelja, ne treba ti ni dete od 12 godina, čoveč. Ko je Justin Bieber godište, ljudi? 90? 90-10, ja mislim, otprilike. Ti ništa ne prijeti. Nećeš na svadbi da mi pevaš da Justin će da peva na svoj sobstvenoj svadbi, ne brini. Inače smo u uživo prožili, samo da znate. Evo, maši. Vidimo se posle. Evo, ostavljam Daniela trenutno. On se tu nešto trudi, mlati, nešto priča. Da, da. Malo sutra bi me ti ostavila da ti ja nisam pustio da me ostaviš. Jao! Dobro, nisi pustio suzu na kraju spota. Ja stvarno malo podsjećam. Da, zbog kose. Da, bre. Evo tu Daniel srceparajuće peva, plače, priča. Što imaš da kažeš u svoju odbranu? Ćao, čao. Ćao. Ćao. Znao nas je neki čovjek. Rekao je da ima čaj za proliv u sred čega, jedno pred glajva, ali tako. Ali ima i tast. Multi... Aj, pa malo live, ajde radi no, nešto. Veće, bro, ajde, bre, radi nešto. Ne, brati, stavi prste na ruku. Na kući je. Stavi prste na ruku. Kući je. Pa ćemo znači, nekih 9 minuta imam razgovora, tako? Dobro. Ja. Šta je ja? Pita me sam bilo u baru, ne? Je luzan. Ja kažem lepo posle pevača da ti imaš repertoar kakav niko nema. Ja ga svako predlažem, dobro je, za nas oboje, kad...
Ovo će biti u cenzuri, pretpostavljam. Htjeli su da mi mutuju video. Što? Kao pa zbog copyrighta. Ma daj. I to neke najgluplje pesme, tipa Selmu Nano. Znači, pesma koja ne postoji, ono.